Zanima me da li ovaj dolazak na rođendan hotela Hyatt možda znači da polako merkaš prostor za proslavu 25-godišnjice rada koja se navršava sledeće godine? Otko znaš? Pa da, meni se inače Hyatt jako sviđa i dosta se divnih stvari dešava ovde, manifestacija i svega, tako da nekako kad god je nešto lepo imamo asocijaciju na Hyatt. Evo i danas sam na njihovom rođendanu, ali mislim da je prelep prostor za tako nešto što ja planiram, a to je 25 godina mog postojanja na estradi gde planiram da to proslavim sa svojim kolegama, prijateljima, saradnicima i tako. Misliš da bi bilo dobro možda vremenski razdvojiti tu proslavu od samog koncerta ili će to biti uoči koncerta? Evo malo dobro da je Pa dobro, ja još uvijek nisam nešto precizna sa datumima, ali u svakom slučaju to će biti jedan dobar paket svega i mislim da bi bilo lepo da eto upriličim i čak i za fanove i za prijatelje, kao što rekoh, saradnike, kolege, tako nešto, jer je lep povod. Kad smo kod fanova, na tvojoj jednoj od Facebook stranice ih ima preko 500.000, pa hoćeš da pomogneš stranici Istorija koja ima negde oko 80.000 da dođe dotle. Imaš neki recept kako doći do 500.000? Ajoj. Da puštamo vesti o tebi samo, stalno. Jel, misliš, jel? Pa, ja mislim da je bolje se i preselite kod mene na stranicu, da ujedinimo snage. Pa dobro, sve kada se sakupi sa svih fan stranica, mislim da sam kraljica Facebooka, to definitivno imam veliki broj profila i tih fan stranica, negde oko 800.000 ima fana. Opet je to impozantna cifra. To je negdje bitna stavka danas u eri modernih i novih tehnologija. Nekad se drugačije merila popularnost. Tako, pa i tada i sada se meri popularnost na isti način. Znači, jedini pokazatelj koliko je neko popularan ili koliko ga ljudi vole je koncert. Tu nema laži, nema prevare. Tu više ne postoji i ne radi imaginarni svet. Da li to bio Twitter, da li to bio Facebook, da li to bile neke druge društvene mreže. Apsolutno, nema veze ili YouTube, pregledi. Samo merilo koliko čovek vredi je isključivo na terenu i to jest na koncertu. Za sve posetioce našeg portala iz zemlje Kengura ti stižeš uskoro u Australiju. Na moje veliko zadovoljstvo. 3 koncerta, tako? Da. Perth, Sydney i Melbourne. Čemu će se razlikovati ova turneja po Australiji od one koju si održala tamo pre 2 godine? Jel su to negde iste hale? Ne. Drugi su prostori, još luksuzniji i očekuje se pa svakako od mene mnogo muzike, dobra atmosfera, mislim, što je poznato za moje koncerte. I mogu ti reći da pre 2 godine kada sam bila u Australiji, da sam onako bila malo skeptik, ima te naše omladine tamo koje apsolutno ne govori srpski jezik. Naravno, rođeni tamo, odrastaju tamo. Oni su sve moje pesme znali, ali govore na engleskom. Tako da je to potpuno fascinantno. I mislila sam baš zbog toga kakva li će atmosfera biti, pa da li znaju moje pesme. Moji su uticati bili najbolji mogući. Kažu da Australija inače ne prihvata svakog i da mnoge imena sa naše estrade koji su otišli tamo da naprave koncerte nisu baš sjajno prošla se. Više bolja reakcija na tvoje stare pesme ili na ove novije? Da li imaš neki pokazati? Pa šta znam, ja nisam imala novi album kada sam otišla, bila u stvari pre 2 godine. Poslednji album je bio Grom, sada idem sa ovim albumom, Ljubav živi, ali baš i zbog postojanja tih mreža društvenih, sve informacije, uopšte sve što se novo dešava, to ide brzinom meteora. Tako da svi znaju i nema više, nismo čuli. Da, to je. Kad smo kod tih informacija koje idu brzinom meteora, nedavno smo objavili na portalu tvoje fotografije bez šminke pred nastup u Beču. Tu nema neke veće razlike u odnosu sad na ovo kada staviš šminku, pa li imaš neku tajnu za prirodni izgled? Misliš, ja bez šminke izgledam našminkano. Pa dobro, ima razlike, svakako ima razlike. I ja ne znam zašto se diže tolika buka kada su javne ličnosti u pitanju kao jao da vidite kako izgleda bez šminke. Pa naravno, sa šminkom se docrtavaju stvari, pojačavaju stvari ili naglašavaju oči, usne, otko znam, to je valjda i normalno. Ali isto tako ja nisam neko ko se stidi svog izgleda kada je bez šminke. I ja se retko šminkam, sem za posebne prilike kao što je
moji nastupi po emisijama, slikanja za novi, što ono i zahteva se od mene. Ali mi se jednom desilo za jedan nedeljnik, slikala sam se nešto sa decom, vraćala sam se sa Obilića, bila sam u nekoj neviđenoj gužvi i sad taj fotograf koji je trebao da radi tu naslovnu stranu, kao kasnimo, moramo da predamo, ja sam zaboravila se našminkam i ja sam se slikala za naslovnu stranu apsolutno bez šminke. I tek kad je urađena naslovna strana, ja vidim da tu nešto pali, ali da se ne hvalim, izgledalo je odlično. Bilo je to pre 10 godina, da napomenem. Kad su stigli rezultati prodaje, onda si vidio. Da. Pa da ti kažem, niko mi nije ni rekao da sam nenašminkan, ali kažem ti bilo pre 10 godina. To je imalo smisla tada.